Otišla sama na Dobar dan. salački doručak. Dobar dan. Bili na doručku? Pa sad idemo s doručka. Jel bilo lepo? Koga? Stani. Pa što Pa malo nisi nas je. došla? Pa ne idem ja na te proslave. Zašto? Koji razlog? Pa zato. Da mogu da znam da naučim nešto. Pa možeš, ali moraš malo više da čitaš. Da. Malo nas je To bilo. je- Pa zato što to nije salajački doručak. Salajački doručak u petak. Petak je dan kad se posti. Šta ste ždrali? Pa ne, Pa što danas misliš da je... sam Kad ja? bilo Evo, posti? pitaj Pa ga šta. danas je petak. Kaži mu, A kaži, petak je posni dan. kaži Goči šta sam ja jeo. Salajački doručak. Krompir. Salajački krompir. doručak je molitveni On je, doručak. on je... To što ste tu radili Ne, i kako on se je- radi, to je 2,5 miliona. Svakom iz džepa, to su projekti. On je poštovao to. Krompir samo još. Bar. Ali to je malo skrnavljenje svega. To je bilo vezano za almašku slavu, za sveta tri jerarha. Ja kod ne za me 10. kritiku, evo, oktobar. komšini. Pa naravno. Uvijek će imati ko kritikuje, jel tako? Pa ja Trebali samo smo kažem kažem ono što poslije. znam. Ajde pušimo. da. Kažem mora malo da se čita, da se čuje, da se zna. Pa onda. Pa šta onda da iduće godine ne dođe? Kako Da god, bojkotuju. ja nisam došla. Jesi bojkotovao? Ja nisam bila, ja tu i da ja žite ti nisam ćemo se prošla. čuti, možete Ajde, doći. čućemo se. Čekam, evo. Ćao! Ajde, omladinci sa Lajčani.